U današnjem videu učimo jedan često korišteni nepravilni glagol u njemačkom jeziku. Krenimo sa glagolom liegen. Glagol liegen znači ležati. Koristimo ga kada osoba leži, predmet leži na nekoj površini. Govorimo gdje se nešto nalazi. Koristi se vrlo često u govoru. Sada navedimo nekoliko primjera u kojima ćete vidjeti da se u njemačkom jeziku koristi izraz ležati u slučajevima gdje bi mi rekli stojati. Das Buch liegt auf dem Tisch. Knjiga leži na stolu. Ich liege im Bett. Ležim u krevetu. Der Schlüssel liegt hier. Ključ leži ovdje. Konjugaciju nepravilnih glagola moramo naučiti napamet, jer nisu svi glagoli konjugirani na isti ili jako sličan način. Zašto je ovaj glagol nepravilni glagol? Iako izgleda pravilno u prezentu, to jest konjugira se u prezentu kao i pravilni glagoli, glagol liegen je nepravilni glagol jer u prošlom vremenu ima promjena, ali o tome ćemo pričati u drugom videu. Prođimo skupa cijelu konjugaciju. Sada ponavljajte za mnom. Ich liege. Du liegst. Er, sie, es liegt. Wir liegen. Ihr liegt. Sie liegen. Ponavimo. Ich liege. Du liegst. Er, sie, es liegt. Wir liegen. Ihr liegt. Sie liegen. Navedimo neke korisne kombinacije koje koristimo često i u svakodnevnom govoru. Im Bett liegen, ležati u krevetu. Auf dem Tisch liegen, ležati na stolu. Am Strand liegen, ležati na plaži. Im Gras liegen, ležati u travi. Prije nego krenemo na vježbu, ako niste do sada pogledali videa sa modalnim glagolima, obavezno ih pogledajte, jer bez modalnih glagola ne možete pričati njemački jezik. Točnije, pomoću njih govorimo što želimo, trebamo, smijemo, moramo, možemo i puno više od toga. Odlično! Sada možemo preći na vježbu. Da bi bilo zanimljivije, napišite vaše odgovore u komentare prije nego ih čujete u videu. Puno zabave pri vježbanju. Prva rečenica, točan odgovor je: Liege. Ich liege im Bett. Točan odgovor je: Liegst. Du liegst auf dem Sofa. Točan odgovor je: Liegt. Es liegt auf dem Tisch. Točan odgovor je: Liegen. Wir liegen am Strand. Točan odgovor je: Liegt. Ihr liegt im Gras. Točan odgovor je: Liegen. Sie liegen im Park. Da li si već pogledao video sa glagolima sein i haben? Ako nisi, pogledaj ga, jer to su dva najvažnija glagola u njemačkom jeziku. Bravo!
Ako si sve točno odgovorio, odlično ti ide. A ako nisi, ništa strašno. Samo ponovi video i sve ćeš brzo zapamtiti. Sada smo naučili jedan od najčešćih glagola u njemačkom jeziku. Lajkaj video i aboniraj kanal da ne propustiš buduće videe za učenje njemačkog jezika.